Dobroveče, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Odmotavanje na kanalu televizije Vesti. Pre nekoliko dana u Madridu održan je summit NATO pakta i šta se tamo desilo? Mnogi smatraju da je to istorijski summit posle koga je NATO pakt krenuo novim pravcem, da je ojačan, dobio dve nove članice i da to predstavlja početak nove ere u funkcionisanju samog NATO saveza, ali i u odnosu prema Rusiji i uopšte u pozicioniranju tog saveza u svetu. Pored toga, nešto ranije u Vašingtonu održano je zasedanje trilateralne komisije. To je komisija, odnosno organizacija koju mnogi vide kao svetsku vladu u senci i ljude koji zapravo iz pozadine vuku sve konce. Sad, šta je bilo u Madridu i kad je reč o NATO savezu, šta je bilo rečeno i o čemu je bilo reči na sastanku ili zasedanju trilaterale, a i o tome gde je Srbija u svim tim velikim svetskim pokretima, o tome ćemo večeras razgovarati. Moj gost je Jovan Kovačić iz East West Bridge-a, to je srpski ogranak trilaterale, sam dobro ili... Ne, postoji. Dobroveč. Postoji srpska grupa trilateralne komisije. Kao što sve članice, zemlje članice trilateralne komisije imaju svoje grupe. Znači imaju stalne članove, imaju kvotu broje i to ona zavisi od broja stanovnika jedne zemlje. U Evropi recimo to ima najveći broj su Nemačka, pa posle to Velika Britanija i šta ja znam. Mi imamo tri stalna člana i ja sam član izvršnog komiteta sa mandatom od minimum 12 godina, a druga dva člana se rotiraju na svaka tri godine, pošto srpska grupa sama po sebi ima preko 10 članova, s time što imamo i članove, pridružene članove iz zemalja, iz okruženja, koji nisu članice Evropske unije. Jer recimo mi smo primljeni, a da... Nismo imali ni zeleno svetlo tada za pristup pregovorima sa Evropskom unijom, što je interesantan podatak, s obzirom da je uslov za članstvo u trilateralnoj komisiji kad ste zemlje iz Evrope, da budete članice Evropske unije, osim u slučaju Norveške. Tako da... East West Bridge je samo jedna jako bitna organizacija koja je bila prepoznata na vreme od trilateralne komisije kao jedna organizacija s kojom treba razgovarati. Saradnička organizacija. Tako je. Ima tu ljudi u East West Bridge-u koji iz Rusije, koji ne razgovaraju mnogo sa trilateralom, Sergij Karaganov, Igor Kalevinski i tako dalje. Mi imamo, to jeste ta lepota cele te organizacije. Pritom zove se East West Bridge, most između istoka i zapada. To je ta ideja, da se diskutuje, da se suoče ne konflikti stavovi, nego suprotstavljeni stavovi. Ili samo različiti, ne mora biti. Ili različiti, ne, nebitno je da se održi jedan određeni diskurs iz kojeg svako će da izvuče neku svoju poruku, a to je recimo odgovor na jedno od vaših sigurno pitanje kako se to radi u trilaterali, upravo tako. Ajmo prvo da na ovo što ljudima jasnije šta je, to je ovaj NATO savez. Znači u Madridu je održan taj veliki summit NATO, je li to bio istorijski summit, kako ga mnogi ocenjuju? Ima li elemenata da jednog dana bude zapisano u istoriji? U kriznim situacijama svi ti summiti su uvijek bili istorijski. Pa posle istorije zaboravili. On jeste vrlo bitan i interesantan je zato što, eto, konačno, zavisi s kog ugla gledaš, Finska i Švedska su pristupile sa ovom savezu. I ujedno i to povlačenje Turske. Ne povlačenje iz NATO saveza, nego u svom stavu da ne dopusti. Povlačenje protivljenja. Oni su imali zadnjih iz Erdoganovog ugla vrlo legitiman razlog. Da li on stvarno bio validan na terenu? Da li su Finska i Švedska stvarno toliko pomagali Kurde i opozicione partije? To ostaje drugim ljudima iz tih krajeva koji bolje znaju nego ja. Ali činjenica da su mnogi mislili da Erdogan se protivi to i čini time u stvari uslugu Putinu i Moskvi. E sad,
ta razmišljanja su pala u vodu kad su Turci povukli svoje protivljenje članje. To jeste poraz na jedan način ruske politike, jer je u krajnjoj liniji cela ova priča oko Ukrajine krenula oko širenja NATO-a i ostalo ono, borba protiv neonacizma i tako dalje. Međutim, evo, kao za posljedicu dobili su istorijski poprilično ljute neprijatelje. Da, to je u nekim analizama sad se govori da NATO je na ovom samitu zapravo se bave time kako da, oni više govore Putinu nego samoj Rusiji, da. Kako da Putinu pokažu da su jači i jedinstveniji nego što su bili pre početka ovog rata u Ukrajini i da time mu pokažu da je njegov plan propao, da razbuca NATO i oslabi ga i podeli oko pristupa da, tu, tome. Da. I danas je prisutna neka škola razmišljanja da je Zapad true, da je suviše mekan i tako dalje. Isto kao što je bila ta razmišljenja da će Ukrajina u roku 3 dana, 5 dana da položi oružje, da dočeka Putina u Kijevu, gdje će da se formira prvo moskovska vlada i tako dalje. To je palo u vodu. Uvijek kad se brani svoja teritorija... Nalazi se dodatna snaga. Ja sam juče baš neko pričao, imam jednu fotografiju iz Afganistana, baš kad smo kod Rusa. Iako isto tako, mislim da se razumemo, su i Amerikanci, nisu ništa bolje prošli. Fenomenalna fotka T-72 sa cevlju uparenu u čoveka koji u raku krpama na konju i drži onu M48 bolt, pušku, one, kao zove. Da. Poloautomatsku pušku. Ne, nije čak ni polo. To je ona, to što smo mi zvali u vojsci Tandžar. Taj tank, pod uslovom da je preživeo, je otišao nazad. Ovaj, pod uslovom da je on preživeo, on je ostao na svom. I dan danas je on tamo. Znači, jedna ogromna sila nije uspjela da pobedi jednu takvu, što da kažem, neopremljenu silu. Ali, kako ono beše... Srce... Vojne bije u svjetlo oružje. To je, znaš, ti braniš svoje. E sad, malo sam se digresio sa te cele teme, zato što je u pitanju, govorimo o NATO. Činjenica da sada se stvari menjaju. Ako su želili da oteraju NATO sa svojih granica, nisu uspeli, dobili su još 2 članice na svojim granicama. Kako kažete nešto, 1000 i više kilometara, nove granice direktne Rusije. Ali znamo, iz 30. neke godine Rusi nisu dobro prošli u tuči sa Finskom, nikako. Dosta je bilo tu krvo, to je bilo jako krvo, vrlo gadno. Danas bi ne dao Bog. Ajde, samo da nadam se da govorimo samo o hipotetičnim stvarima i da Ukrajina će se završiti na bilo koji način da što pre. Iako ima svim... A Švedska i Finska u vojničkom smislu, s obzirom da smo svi mi njih doživljavali kao vojno-neutralne zemlje, nisu bile članice NATO, govorilo se i da oni nisu imali zapravo rat neki ozbiljan, osim Drugog svjetskog rata. Da, osim samo toliko. Kakve su to vojske? Su... Šveđani su vrlo, vrlo angažovani u mirovnim operacijama zajedno sa NATO-om i sa drugim međunarodnim institucijama. Recimo u Bosni i Hercegovini, u Afganistanu, Iraku i tako dalje. Oni su dali ogroman doprinos. Možda ne toliko vojni koliko nekom tehničkom, intelektualnom smislu. Finci opet naučeni iz 39. godine, 30. godina, pred Drugi svjetski rat, održali su, jesu neutralnost, ali su održali poprilično, kako da kažem, ne je to borbena gotovost, ali oni su zadržali neku infrastrukturu, vojnu, odbrambenu infrastrukturu pojačali od Drugog svjetskog rata za ono što oni kažu ne dao Bog. I mislim da njima ne bi bio problem da to reaktiviraju u roku sekunde, ako to zatreba. Sad pojačani NATO
pojačanim sistemom komunikacija koji se pokazuje, recimo, u Ukrajini da je jako bitan. Koordinacija između jedinica na terenu, navođenje raketa, zahvaljujući avaksima, pa čak i satelitima ili dronovima, što se pokazalo pogibelno za Ruse, tenkove, tačno, i tako dalje. Da, mislim da je tu Finska sada je u mnogo boljem položaju nego što je bile, iako nije bila zanemarljiva ni tada. Švedska se uklapa u ceo sistem vrlo lako. Neki moji kontakti, ljudi koji su vojnici iz Crne Gore, do duše, pa taj čovjek je bio na nekakvom NATO obuci ili tako, nečemu sličnom, gde su bili između ostalog i finski vojnici, mislim da je možda čak i baš bilo u Finskoj, iako oni još tad nisu bili članice NATO. I uglavnom sve zemlje sa severa Evrope su, kaže, vojska imala ogroman respekt, skoro pa strah od toga, od ruske vojske, da će oni njih pregaziti, jer su Finci malo manje u tom strahu, jer oni po lokacijski i tako dalje, oni možda bolje razumeju na tom terenu kako se funkcioniše. Slušaj, to je granica od 1300 i nešto kilometara, to je ogromno. To je. Znači, to je 1300 i nešto ove mogućnosti za napad, od toga barem recimo je četvrtina, neka budu slabe tačke. Pa, sad, vidite, to je najviše brane odnosi između država, ne toliko armije, razumeš, ako se napravi neki pakt ili neki sporazum, to može da poprilično ojača odbrambenu sposobnost i zemlje i da umiri stanovništvo. Međutim, ajde se vratimo sad taj nesretni drugi, užasni drugi svetski rat. I Stalin je napravio sa Hitlerom pakt, pa ga je Ribbentrop-Molotov 1939. godine, pa ga je Hitler prevario. Mislim, toliko ono što je Lavrov pričao pre neki dan za Hitler pravio koaliciju protiv Sovjetskog saveza, pa nije. Pravili su oni koaliciju protiv drugih, pa ga prevario. Sva sreća. Ovako, kad se podvuče sad, da li je NATO ovim samitom uspeo da, recimo, ostvari tu pobedu u smislu da kaže, evo, ipak smo ostali jedinstveno, jer ono na što se iz Moskve ukazivalo negde krajem februara, kad je sve ovo počelo, to je da će sada doći do podela u okviru NATO-a, da li da se ratuje, da li da se ne ratuje u Ukrajini. Kako i da li je ta jedinstvenost sada postignuto, to jedinstvo zapravo postignuto sada? Ona svakako jeste u ovom trenutku. To je, očito je da, i to mi je velika nepoznatnica, evo sada je već juli mesec, ono je sve počelo u februaru, ili moguće lako da pretpostavljam, da ja ne znam dobro da čitam, ili jednostavno ne mi jasno kako su mogli da neke pogrešne procene ruski stručnjaci da daju i da li su bile pogrešne. A to je da će NATO da se praktično razjedini, Evropa će da se podeli i tako dalje. Ono što je Putin uspeo da uradi u ovom trenutku, znači ograđujem se u ovom trenutku, jer što dalje se bude odvijao taj rat u Ukrajini, toliko će, kao što će i po moskovski režim, da bude određenih opasnosti i da se to sve stavi na jednu probu i ispit izdržljivosti vremena, tako se dešava i sa homogenošću u Evropi i NATO pakta. NATO je mnogo ozbiljnija i koherentnija i bolje organizovana organizacija, s obzirom da je vojni pakt. I tu su oni napravili veliku grešku, što nije lako, nije bilo ni čak ni teško napraviti. Mislim, ima opravdanje zašto. Zato što je ono što je Trump krenuo da radi sa NATO-om je bilo vrlo loše po NATO. Kako je Macron rekao da je skoro u kliničku smrt upao NATO. Moždanu smrt je doživeo, tako je. I zato je moguće lako da je neko pomislio, evo, mi ćemo sad s ovim NATO dok se snađe. Međutim, pogrešna je bila procena. Kakva će dalje ići situacija na terenu, kako će dalje da se odvija cela priča u Ukrajini, će u mnogome
staviti ceo NATO na ispit, jer sad se postavlja nekoliko pitanja. Očito da rat će da potraje. Da li će Rusi da se zaustave samo Donjeck, Lugansk, Krim, ono što je, da li će ići dalje, da li neće ići dalje? I dok li ide to dalje? Dok li je to dalje. Da li, ako ne uspeju, da će da postaje ono milion dolara pitanje, da posegnu za nuklearnom opcijom, što je užas. U tom slučaju, kako će NATO da odreaguje? I sad mi otvaramo jednu, bukvalno Pandorinu kutiju. Pitanja za koje u ovom trenutku teško možemo da damo konkretan odgovor, možemo da samo špekulišemo ili da iznosimo sve opcije, ja mislim da to i svi naši čitaoci iz novine mogu da, da shvate šta može da se desi. U svakom slučaju, on jeste sad izašao ojačan, mnogo ojačan nego što je... A šta je sa novcem? Dok je bio Donald Trump predsjednik Amerike, onda je on praktično išao po svetu i terao države da plate 2% BDP-a koliko su se dogovorili da plaćaju za NATO, jer kažu ispada da samo Amerikanci izdržavaju NATO. Što je bilo tačno. NATO. E, kakva je sad situacija sa tim parama? Je li bilo možda zatvoreni od tog samita gde su rekli dobro, ljudi je sad u kasu? Ja mislim da je to bilo rešeno pitanje i pre samita. Uzmemo samo primjer Nemačke, jer odijum, Trumpov odijum prema Nemačkoj nije ništa novo, se on skrivo, on je poprilično, i on i njegov ambasador Grenell su bili poprilično elokventni što se tiče njihovog odnosa prema Nemačkoj. Ali činjenica da je sada novi kancelar i tekako prihvatio tih 2% i pre, oni su čak i krenuli da alocirali, ja mislim, za ovu godinu i više od 2%. I pritom se ne računa ona količina oružja koja će da ide i pomoći koja ide Ukrajini. Tako da je taj, ja mislim da je već postignut, moguće da negde neka zemlja kasni, ali da je sada konsenzus 2% da će biti i tekako ispunjen. Sada što mene zanima, sada kad se lideri NATO-a sastanu na samitu NATO-a i kažu treba više para i da se sve to da se ekspresno da se izdvoje, taj novac mora od neku da se uzme. I sad, koju vrstu posledice to sad može da stvori, jer očigledno da jača organizacija sa više angažovanih snaga vojnih troši više nego kad je bila u stanju možda ili kliničke smrti i kad nije imala ratine. Pa jeste, ali ajde možda... Ili je rat i pokretač privrede, odnosno vojne industrije. Na američkom primjeru je to najbolje. Rat je jako lukrativni biznis za recimo američku ekonomiju, odnosno konkretno za neke države koje su sedište, kao što je recimo Kalifornija ili Teksas, gde su smeštene velike kompanije koje su deo vojno-industrijskog bloka u Americi. Tako da oni nemaju problema nikakvog sa štampanjem para, kao što znamo oni i Japan, niti imaju problem sa deficitom. Imaju ga toliko ogroman da ne možemo ni da shvatimo tu cifru. Postoji kao rečenica da postoji deficit i to je to. Neki pojam. Ali i oni se iz budžeta finansiraju. Tako da je to izuzetno dobar biznis s jedne strane. Drugo, to je malo problematično i politički, zato što kongresmeni, senatori iz tih država čuvaju glasati za ratne opcije ili neko naoružavanje, a ne može se zemlja naoružava doveka i da drži to u rezervi, nego će da... Mora da se iskoristi. To je bila priča kada 99. godine... Izvini, samo što te prekidem. Sad najnoviji primjer ovih mina, pametnih ovih granata za artiljeriju. Oni su sada krenuli, su se obavezali da daju 170.000 komada u Ukrajini.
za ove 155 topove, milimetra topove. Njihova godišnja proizvodnja do sada, koje potrebe su bile za vežbanje američke artiljerijskih snaga, su iznosile 50.000. Pa onaj koji proizvodi te mine, sad trlje ruke, hajde samo da potre, jer to je tri put više. Da, to je jedna od stvari o kojoj se govorilo, to su te milijarde i milijarde koje su, recimo, iz Amerike upućivane u Ukrajini kao pomoć, kao ratna pomoć. A onda su mnogi rekli, pa da, ali to u stvari sve ostaje u Americi, sve te pare. Znaš šta, Amerikanci imaju odavno i to izuzetno dobro uhodan sistem, taj Lend-Lease, koji smo videli delimično u Prvom svjetskom ratu, samo delimično, ali videli smo pun njegov kapacitet u Drugom svjetskom ratu, što je vrlo interesantno, recimo za naše gledalce. Da je 1941. godine počeo da kreću pare iz Amerike ka Velikoj Britaniji i Evropi, Britanija je dobivala najveći deo godišnje, a druga zemlja koja je dobivala za trećinu manje, druga po redu, je bio Sovjetski savez. Oni su ukupno dobili od Amerikanaca pomoći od 1941. do 1944. godine u visini današnjih para 150 milijardi. A to je bilo u novcu ili u vojnoj opremi? Došto u novcu, u vojnoj opremi i tako dalje, što su čak i sovjetski generali priznali da ne bi bilo Kurske bitke, da nije bilo ove pomoći. A ono što je interesantno, da su Amerikanci kasnije ne samo izgradili infrastrukturu Evrope, koja je bila uništena u Drugom svjetskom ratu, ali su nego postali i vlasnici mnogo toga. Isto tako Maršalov plan za Japan. I sad ulazimo u jednu drugu ekonomsku sferu koja je vrlo interesantna. Ali sve to povezano i ne može sve to ima svoju neku upećeno sferu. Jedno s drugim. Tako. I nema tu mnogo. I ono što mi pričamo, nema ljubavi između država. Postoji samo interesi. A ono što je još zanimljivo kad je reč o tome, to je ono Turska koju smo spomenuli. Ljude mnogo zbunjuje ponašanje Erdogana, jer on je u isto vreme na čelu države koja je članica NATO saveza. Pa malo se on posveđa s Amerikancima, što neće da mu prodaju nešto, onda ode u Moskvu pa kupi S-400, ako se ne varam. Tako, kad je bio onaj puč, priča se, ja ne znam da to tačno, da su ruski obaveštajci i Putin da su Erdoganu spasili glavu i da on sada osjeća i privatnu obavezu da se nađe kad je pri ruci. Polazimo, sad što kažem jednu jeretičku misa, polazimo od pretpostavke da je puč bio autentičan. Jer je jako lepo poslužio da očisti jedan ogroman broj opozicionara. Dobro, uglavnom stiču ljudi utisak da Turska neće totalno, ne želi totalno da se odmakne od Rusije, a onda kad se doda i ovo zatezanje oko Finske i Švedske, i sad se ljudi pitaju, to jedinstvo, je li to sad privremeno nešto, neka nagodba sa Erdoganom postignuta, ili o čemu se radi? Bojim se da tih detalja ne znam, nisam bio prisutan i to verujem da prave detalje, pravu istinu o svemu tome šta se dešavalo, da se Turci privole da prihvate Švedsku i Finsku. Mogu da mislim, samo da zamislim da je pritisak bio užasan, ali bliže se izbori u Turskoj. I Erdogan u svakom slučaju nešto odigrao da bi sebi olakšao vrlo lošu situaciju na tim izborima. Ne, čuli smo skoro 100% inflacija. Ma nije, uopšte nije, i opozicija je sada popričao ispred njega i tako dalje. Znači, on mora da je nešto vis-a-vis toga uradio. Šta je, sad bi mogli da špekulisam. S time što, pazi, u ovoj situaciji jeste da kad čujem neki računaj da recimo 2/3 čovečanstva je za Rusiju i tako dalje, to su cifre koje zavaravaju. Turska jeste moćna država,
ona je izuzetno lepo krenula, njena industrija i ekonomija. To je Babican, koji je sad opozicionar Erdoganu, je pokrenuo tu obnovu Turske i to je stvarno išlo kako treba, dok nije se desilo to što se desilo sa Erdoganom i njegovom nekom vizijom da, da učini Tursku još većom, pa je otišlo u suprotnom smeru. Problem je u tome sa jednom državom kao što je Turska, kad se angažuje na jedno 20 ili 10 frontova, onda nema one još uvek tu taj kapacitet da sve to iznese kao što treba. Jer nemoj da zaboravimo još i Sirija koja još nije završena. I to se sada se dešava. I tu možda leži odgovor na tvoje pitanje. Jer Sirija sada se udružuju snage kurdske i da isteraju Tursku i Siriju. A ne zaboravimo i rusko prisustvo tamo. I Rusi koji kažu, a si nam okrenuo leđa? Jesi stav uz NATO? Aha. Tako da, to su, kažem, špekulacije, vreme će pokazati, ali nećemo dugo čekati. Ovo što je formalno bilo navedeno kao zamerka Turske na prijem Švedske i Finske, što je to konkretno? Oni su dali azil nekim kurdskim pobunjenicima i protivnicima režima. Ja mislim da Kurdi imaju neku čak i kancelariju tamo i tako da, mislim, Erdogan tu pokazuje ogromnu slabost. Čovjek koji je jak i siguran u sebe. Toliko bilo bitno u sred ovog, što neki nazivaju, treći svjetski rat, sad on potencijalno jedinstvo čitavog NATO-a stavlja u istu ravan sa nekoliko ljudi iz kurdske slobodilačke armije ili kako se to... Mislim da si sam pitanjem se način na koji si ga postavio i odgovorio sam se. To je apsurdno. To je samo bio izgovor. Izgovor. I ništa drugo. Su unutrašnje potrebe u pitanju ili... Ja mislim da su malo i unutrašnje potrebe. Ili samo prilika da se dobije da se to neko oružje, nešto što... Iskamči nešto što ćemo vidjeti vrlo brzo šta je u stvari bilo. Moram samo da kažem da je dosta bilo zanimljivo kako je to sve sročeno bilo kad je prvi put su... Da li je Erdogan ili njegov ministar spoljnih poslova, kad je izneo te zamerke, rekao je mi znamo kakva je opasnost preti Švedskoj i Finskoj, ali ono što je jedan od zadataka NATO je borba protiv terorizma, tako da oni moraju da pokažu i da su sposobni da se bore protiv terorista, ne da im pružaju zaštitu. A još je bio zanimljiviji odgovor da oni razumeju zabrinutost Turske za to kakav će biti odgovor prema terorizmu. Nije šaljiva tema, ali mogu misliti kako su ljudi koji su pisali taj odgovor u stvari se osjećali dok su to pisali. Dobro. Mi sad, što ćemo s nama? Ok, Turska je tu zemlja iz koje lete avioni za Moskvu. Naši i dalje lete avioni tako za Rusiju i to je jedna od stvari od samog početka, ali ne jedina, nego prva koju su nas zamerili, što ne ukinemo avione, posle i ove sankcije i mi dalje istrajavamo na tom, kako se to zove, nije nesvrstani, nego neutralnoj poziciji u ovim novim okolnostima. Koliko je to moguće sad održati i dokle? Pa mi nismo mi tu po strane, mi smo osudili u relevantnim rezolucijama Ujedinjenih nacija i drugih nekih međunarodnih formova agresiju na rusku agresiju na Ukrajinu. U krajnjoj liniji, onaj ko podržava od naših takvu jednu agresiju, onda nema prava da se ljuti za ono što je bilo na Kosovu, jer u političkoj teoriji to se zove identitizam, kako god ga okreneš. Tako da smo mi obavili to. Drugo je pitanje sankcija. E sad, tu dolazimo do tih dvostrukih aršina i totalnih hipokrizije. Ja sam juče prekriče na jednom skupu rekao, ja ne vidim zašto ne bi Srbija uvela sankcije Rusije, recimo da zabranimo, da više ne izvozimo raketne motore za ove kosmičke brodove Rusiji, da ne izvozimo više Rolls-Royce, automobile, šta ti ja znam, mislim, naći će se tako neke stvari, stvarčice, i da jednostavno, kažemo, uvedemo sankcije Rusiji. Iz jednog prostog razloga, zato što stvarno vladaju velika hipokrizija i veliki, baš dvostruki aršini i to
brutalni, da tako se izrazim, to je moderan izraz, Nemačka koja nas forsira da to uradimo, krši sankcije. Krši sankcije na sve strane. Od prvog seta pa do sadašnjeg, to odgovorno tvrdim. Kupuje gas, petlja, mulja. Jesu oni naši najjači trgovinski partner u Evropi. To treba poštovati i nadamo se da će sa njima ići. Ali politika je, znam da bude jedna vrlo interesantna stvar. Tako da mislim, u krajnjoj konsekvenciji vrlo interesantno da Nemačka insistira na tome. Francuska nešto manje, Amerika uopšte ne insistira da uvedemo sankcije Rusiji, što je vrlo interesantno. A onda dolazimo do nekih drugih interesantnih stvari, da Amerika podržava svesrdno otvoreni Balkan, a Nemačka nam stalno priča o nekom berlinskom procesu koji je bio, ono, beše, kako, ne znam. 2014. započeo. Pre na ove ere ili one ere, kako je što to? Ma dajte, molim se. Znači, da budem ozbiljan i dalje, ako bi se slatko nasmeo za celu tu priču, jer je svima sve jasno. Nemačka bi strašno volila da nas dotera u redu onako gde ona vidi naše mesto, a to nije mesto gde mi sebe vidimo. Mislim da naše rukovodstvo jako dobro sada igra taj balans i treba isterati na tom putu. Drugo je moje pitanje, da li mislim da Rusija zaslužuje sankcije za ovo što se dešava. To je drugo pitanje, ali isto tako treće i vrlo važno pitanje je da su one efikasnije u kojih granicama. Jer sankcije znamo i po nama. Sankcije neće pogoditi one oligarhe sa zlatnim vilama po Soči i tako dalje, pogađa običan narod. To je u principu uvijek tako. I okrenut će se i iz svega toga ko je najveći pobednik. Nije Rusija, nije Ukrajina, nije NATO, nije Evropa, Kina. Kina? Najveći pobednik. Cele te priče. Mnogi smatruju da je Amerika dosta dobro prolazi u ovom ratu, ne samo Kina. Kina najbolji, ubedljivo. Neće čip. Pazi, semikon, ovi poluprovodnici, čipovi, sve to više ne ide tamo. Činjenica da tebi sad, recimo, proizvodnja Lade Nive je prekinuta prošlog meseca. I masa toga, bio je neki, zalike su imale vitalnih nekih komponenti, a lagano će industrija da počesta. To će Kina doleti. I Kina neće im dati ono što je najbolje, neće im dati kvalitet, ono što im je dao Zapad, ali davat će im do ono da ih održi, što kaže on, life support, da ih održi u životu. A Kina ima svoj interes i tekako, a taj interes se zove Sibir. I to je tek priča koju ćemo da otvorimo za možda već za godinu dana. Toliko brzo mnogi smatruju da ovo neće biti završeno. Kina može da čeka. To jeste problem sa Kinom, što ona kaže mi ćemo to uraditi kad tad. A to može bude 100 i 200 godina ili 1000 godina ako nas bude. Ne, samo na našu poziciju spomenuli ste otvoreni Balkan i sad tu ima... Kako rekao, razvoj događaja oko otvorenog Balkana je dosta zbunjujući. Na prvom samitu su bili i predstavnici Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Posle su oni rekli da neće sad se Crna Gora preko Dritena Abazovića prilično vraća u tu celu priču. Kosovo je van te priče sve vreme. I sad imamo ove najnovije poteze Albina Kurtija, koje mnogi vide baš kao pritisak u vezi sa stavom o sankcijama, a ne kao neku autohtonu sada akciju Albina Kurtija. I da li i koje još vrste akcija možemo očekivati da bi Srbija bila primorana da... Prvo da se razume, šta god da Albin Kurti i njegova bratija, o kojima odgovorno tvrdim da većinu na zapadu odgovorni političari nemaju lepo mišljenje, a sami su krivi za to, su prokockali sav onaj kredibilitet ili kredit, kako god ga zasluženi imali, po sredinu 70. godina, doveli su sebe u situaciju koju su sad. Ali da se vratim na pitanje, Albin će da uradi sve što je u njegovom moći da učini život, ne samo Srbiji, nego svim drugima na Zapadnom Balkanu, što gori. I to će trajati do
tog stvarno ovaj ujka sam ne zagrmi. A znate, ima, da ne ulazim mnogo u ozbiljne stvari i nisu diplomatske, nije diplomatski da kažem baš sve što mislim, ali ajde samo da kažem da je Kurti odbio da se javi 5 puta kad ga je zvala Bela kuća, a svaki put kad ga je zvao Berlin se javi. I s time se, ja mislim, sve rekao. E sad vidjet ćemo ko će u toj igri šerifa u gradu da izvoji pobedu, jer taj gradić je suviše mali za 2 šerife. Da, videli smo i da je Kurti nedavno bio na nekoj turneji po Sjedinjenim Američkim Državama, ali da nije mnogo visoko dogurao do sastanaka. Nije dogurao uopšte visoko. Verujte mi da uopšte nije dogurao. I to je poruka. E sad, da li je njima stvarno danas stalo do toga ili su oni uvereni da mogu da dobiju podršku koja njima, koja zadovoljava njihove potrebe samo od Nemačke, to je drugo pitanje. Ali bojim se da je to vrlo, vrlo loša matematika. Da je bio sad i 4. jul, bio je taj koktel u američkoj ambasadi. Uvijek se gleda ko je sve tu došao, a ko možda nije, a očekivalo se. Vi ste bili, pretpostavljam, povodno dana nezavisnosti. I ta poruka ambasadora Hila da Srbiji je mesto na zapadu, da su je vrata otvorena i da treba da razmisli da li želi na zapad ili istok, a sa idejom da taj put na istok, što se opet vraćamo na NATO, čak i da se Srbija odluči da je on zapravo zatvoren, da sada umesto 40 ili sad će 300.000 vojnika biti na toj liniji razgraničenja koja je sada nije kod nas, nego je desno, to je istočno od nas. Da, kako je interesantno kako se pomeraju ti krizne tačke. Mislim da smo mi pričali pre par godina kako je najkritičnija trusna tačka je granica između Grčke i Turske. I kako je Grčka i Turska, ako krenu dalje tim opasnim putem... Znači smo oko migranata, to je bilo gađanje ovim, do duše, ovim suzavcima, ne? Da, ali bilo je to i drugih stvari. I gađanje i bojom municijom na otvorenom moru i tako dalje, brod na brod. Ali upozorenja, do duše, niko nije stradao. Ali tada je postojala ta mogućnost da se formira nova granica, južna granica Evrope, da Turska bude izopštena i što bi promenilo kompletno geostrateški položaj Srbije i Zapadnog Balkana. Evo vidiš kako su sva sreća, za sada je ta opasnost izbjegnuta, današnja dinamika, kako se istorija ubrzava. Ranije za takve promjene bi trajale 10 godina, 50 godina. Danas u roku 2 godine se sve karte ponovo izmešaju i drugačije izgledaju. Jeste činjenica. I nešto je rekao tu i ambasador Hill oko starih prijateljstava i građenjem odnosa na osnovu i poverenja i nekih budućih stremljenja. Mi nas vezuje mnogo toga sa Rusijom, ali naši ljudi, zato što su Rusi, zato što su Amerikanci spavali za volanom, realno gledano, 2014. pa do skoro niko nije od Amerikanaca se bavio Balkanom uopšte. I otud mnogo naših problema i tako dalje. Ali činjenica da ne zaboravimo jednu stvar, da je kada je Stalin nama pripretio da su Amerikanci letali ovde sa ogromnom pomoćom. Mi smo potpisali neke vrlo interesantne ugovore, 53. 48. o saradnji, vojnoj tehničkoj saradnji sa Grčkom i Turskom. Veliko pitanje za pravnika koliko su oni danas validni, jer smo smislili, ipak zemlja naslednica Jugoslavije koja je to potpisala. Posle smrti admirala Mamula i posle smrti Tita potvrdio te ugovore i dalje, da su važeći i tako dalje, i tako dalje. Drugo, ne zaboravim Munru, koja je nas hranio kad nismo imali šta da jedu. Znači, opet Amerikanci. Pa i ove radne akcije posle rata su bile od američkih kredita. Zato kažem, znači, imamo mi našto da gradimo naše odnose. Mi smo za sada zemlja od 7 miliona izuzetno interesantnih ljudi.
I čak i naši politički stavovi mogu da nas čine jačim nego što smo danas, samo da su malo manje emotivni, da tako kažem. I da čak i ako se ne slažemo, da koristimo tu energiju neslaganja za neki korak napred. Ja znam da to malo romantično zvuči i da je praktično nemoguće. To je ono što slušamo kad je reč o otvorenom Balkanu, da se nađe šta može da se radi, a ono što ne može, vidjet ćemo kasnije. Tako je. Ali to tako i funkcioniše. Hajde da gradimo ono što možemo sada, i kako budemo gradili, tako će se sticati uslovi za dalje. I ja sam ubeđen da taj otvoreni Balkan i tekako može da bude jedna fantastična tvorevina na kraju balade koja olakšava život i ukrajinski, ekonomski, jača ceo ovaj region. A to je jako važno ako dođemo sad do onog pitanja koje još nismo dodirnuli, a to je šta će biti sa Evropskom unijom. NATO će da jača. Evropska unija je veliko pitanje. Odlaskom Britanije, taj tronožac na kojoj je sedela Evropska unija je postao dvonožac. Znamo šta to znači. I svelo se prevrne na jednu ili drugu stranu. Svelo se praktično na jednu grupaciju zemalja ili na dve zemlje glavne, to su Francuska, gde Macron ima svojih ogromnih problema sada u parlamentu. Pitanje je kako će moći da vode. I drugo pitanje je želje i moći s obzirom na parlament. I imamo Nemačku, koja, vidjet ćemo, vrlo brzo, ali ima svoje apetite da se nametne kao glavni motor i već se tu isparao. Pa Bundestagu se čuje da će Bundeswehr da uskoro bude opet najmoćnija armija u Evropi, od koga svi dobijaju malo žmace. Neka ružna podsjećanja. A baš se pitam zašto. Ja se izvinjam, malo se mi šalimo, iako tema uopšte nije za šalu. Vreme sad malo u vladu u senci svetsku da uđemo. Znači, održan je taj sastanak trilaterale, okupljanje trilaterale u Vašingtonu. O čemu se tu radi? Ko se tu okuplja? Kad je održano, o čemu se razgovara tamo? Ja ono što sam jedva uspeo da nađem, znam da je održano, da je tema bila energetska kriza i globalizacija i naravno ovaj rusko-ukrajinski sukob. I sad ljudi bi rekli, sad su oni tamo odlučili šta će se dešavati u narednih 6 meseci. Ne. Rockefeller i tako dalje. Rockefeller, da. Rockefeller jeste osnivač svega toga. Interesantno zašto je Rockefeller i između ostalog i osnovana trilaterala, zašto je falila, u Bilderbergu je falila diskusija oko Azije. Azija je tada tek počela da raste, stvarno da pokazuje svoju ekonomsku moć, tako da je i formirana. I ima tu još drugih nekih razloga zašto je trilaterala, izvršni komitet jeste priprema u stvari za razgovor sa političarem i zato nema nijednog aktivnog političara u trilateralnoj komisiji, niti prisustuje u principu, osim ako ga ne pozovemo da čujemo neke političke stave. Bilo je tu 10 tema koji su se uključujući zelenu agendu. Jedna od ključnih stvari je bilo dalji razvoj kapitalizma, budućnost kapitalizma, što je vrlo bitno, čak izlazi uskoro iz štampe i bit će dostupna publici. Naše razmišljenje o daljem razvoju kapitalizma, što podrazumeva poprilično i političke neke stavove i tako dalje. Jer mi imamo danas... Ljudi su ovdje jedva prešli sa komunizma i socijalizma na kapitalizam, sad i kapitalizam. Znači, sad je kapitalizam mora da se menja i tu jeste interesantno, znate kako, neko je dobro jedan doajen britanske diplomatije rekao, znaš, sine, o kapitalizmu odlučuju jaki pojedinci i oni mogu da izvedu kapitalizam iz problema, kao što je Henry Ford kad je sagledao svoju radnu snagu pa im dao veće plate i mogućnost da kupuju. Da, oni kupuju taj auto koji prave. On je promenio klasičan onaj teško eksploatatorski karakter kapitalizma. Pa si imao Roberta Mozesa, za koga 90% ljudi
u Njurku ne zna ko je čovjek koji je izvadio Ameriku iz krize 27. One, i tako dalje. Svojim idejama. Problem sa, recimo, komunizmom ili sistemu, što o tome odlučuje centralni komitet. I onda dolaziš do političkih nagodbi i tako dalje. Ali onda imaš Kinu. Koje sad sve to što sam pričao za centralne komitete je dalo, tu me opovrgava. Usmereno na liberalni kapitalizam. Jeste tamo odlučio i dalje centralni prezidijum i tako dalje, ali nešto, i data je određena sloboda pojedincima i tako dalje, uz saradnju sa organima vlasti i tako dalje. I danas imamo Kinu kakvu imamo. Prema tome, tu nema dalje dilema. E, u okviru svega toga, mi smo dosta posvetili tome, odnosno to je projekat koji traje 2-3 godine. To je sad štampano, ja imam jednu kopiju, ali mi se još nije data u distribuciju. I tome smo razgovarali. Razgovarali smo, da, sigurno o Ukrajini, energetici, to jeste jedan od najbitnijih. Hoće se vratiti nuklearke. Pa, mislim da svima je jasno da je nuklearna energija jedan uz sve uzuse, znači sve one neophodne, kako se zove, bezbednosne mere, i normalno ono što smo malo pre pričali, taj ljudski faktor da se dovede u red, jer stvarno sve tri su manje više nesreće koje su bile do sada su vezane za ljudski faktor. Znači, i najgore ono što se dešava sad u Evropi, opet se otvaraju ugljenokopi, zeleni more da su poludeli. Ali sad je opet kreće jedan period užasnog zagađenja. Jer ako mi krećemo da koristimo naš ugalj, recimo, da zamaram sad gledalce, znaju sad i da ovih dana što se dešava, ali mi recimo i na Kosovu, onaj lignit koji tamo postoji, on je zabranjen pre 50 godina za korištenje u Britaniji. Podaviše se ljudi. Znači, ali sada je situacija kakva jeste i to je divno opravdanje u Americi, da ne govorim. Mislim, tamo šta će biti sad, i to će sad biti velika bitka, i manje više to što mogu da se setim, to je... A ta priča o tome da tamo najmoćniji ljudi sveta sednu pa naprave strategiju, izdaju zadatke, šta ko da radi... Mnogi misli da je tamo sad dogovoreno kad će biti završen rat u Ukrajini i kog datuma i tako. Interesantno je da jedino što mogu da kažem da je trilaterala, zahvaljujući članstvu, poprilično vidi u napred da će nastati problem. I mi smo raspravljali u prisutu ruskih prijatelja u trilaterali, raspravljali smo o Ukrajini na sastanku kratku, ja mislim, 2001. godine, da je postojao opasnost. Znači, trilateral zna da predvidi gde će da nastane neki problem. Kao što je Tajvan, kao što su Spratly, ostrva i tako dalje, Pacifik i tako dalje. I da se tu analiziraju razne opcije, razne scenarije. Ali moram da vas razočaram, ne postoji neki zaključak. Ne postoji naredba, ne postoji nešto što bi se zvao radni zadatak članovima nakon sednice. Sednice služe za dobro, pažljivo, analitično razmatranje određenih problema, tekućih problema, ali nema to zaključka. Svako nosi svoj zaključak sam sa sobom. A tajne informacije se tu... Pa, mislim, tajne su informacije u smislu da su zatvorena vrata da bi ljudi mogli da otvoreno pričaju o nekim stvarima. Zato što, znate kako, kada otvorite vrata, dođu novinari svaka čast i treba da budu... I onda je sve prilagođeno potrebama javnosti. Onda je prilagođeno, pa evo, što kaže, neki ogromni potezi su iznuđeni bili u Evropi, u krajnjoj liniji, baš zbog glasanja, glasača. Političkih potreba pred neke izbore, ali tako? Znači, ajde... Ne razgovaramo da su, recimo, nuklearke ukinute brže nego što je smelo ili... Nego što je trebalo, zato što... Da li je trebalo...
Tako da su to jednostavno neverovatne stvari se rade da bi se kupovali glasovi, da bi se, i koji su tog trenutka, ja bih rekao da je demokratija stavljena u funkciju političkog opstanka, što nije dobro. Ako mi imamo priliku da nešto popričamo, da se dobro nešto izanalizira, a da pritom ne može niko da nas optuži da mi radimo nekom iza leđa, zato što ne radi se to o bilo koje akciji. Znači, mi razmotrimo problem i nema tu zaključka. E sad ćemo svi da nastupimo ovako, ne. Jer ne možeš ti predsjedniku Citicora ili Deutsche Bank ili šta ti ja znam, Microsofta, Boeinga, da kažeš ti ćeš to da radiš. Ko će da mu kaže? Već to jednostavno, oni svi dođu sa svojim informacijama iz svoje oblasti, razmene drugi čuju i onda na osnovu tog svako tih saznanja modifikuju svoje ponašanje. Evo, mi smo imali u Beogradu evropski sastanak. I mnogi članovi naše vlade su bili tu, bili mnogi prijatelji. I Svez Briđa i Trilaterale su bili pozvani i videli su kako to funkcioniše. Videli, čak smo prvi put za 40 godina je bilo otvoreno bilo šta za novine. Mi smo imali ono prvu sednicu gde su bili državnici iz regiona, smo otvorili. Ali tu su bili, nije, znaš što, tu je bilo samo, ej, nemojte da pričate iz prostog razloga da bi ljudi stvarno mogli da razgovore. I nikakih tu nema tajnih zaključaka, nema tu zapisnika. Ja se sećam, meni je neko dao ruku, sirotan, kaže, meni je došao mi u ruke zapisnik sastanka Srpske trilateralne grupe u Hajetu. I 10 tačaka kako smo mi zaključili da ćemo napadamo Rusiju. Evo. Nikad nismo se sastali u Hajetu, nikad nismo napravili takav zaključak, a da napadamo Rusiju, recimo, ja kažem, u Isvez Bridžu, evo dan danas, uprko svemu, meni je, ja sam predsednik te organizacije, predsednik savjetodavnog odbora Igor Kalavinski, Rus. I to neobičan Rus, nego predsednik udruženja ruskih diplomata. U upravnom odboru, Sergej Karaganov, isto malo pre navedenog gospodina Putina, jedan od najboljih prijatelja i najbližih saradnika. Kako je zvezda sad nešto protiv Rusije? Ja mogu da analiziram, kao što sad radim, javno, da li Rusija radi nešto što dobro ili loše. Ali... A na tom sastanku trilaterale u Vašingtonu, koliko je to novca tamo prisutno? U smislu, je li to, mnogi smatruju da to sad su zapravo vlasnici svega na svetu se okupili tamo, osim možda nekih stvari u Kini i Rusiji? Pa ne, izvini, tu imaš i tekako. Ili su Kineza, i Kinezi su i tekako članovi trilaterale. Ja mislim da Azijsko-pacifička grupa, nekad se to zvao Japan, sada broji preko 120 članova. Od toga su sigurno 30-40 iz Kine. Kineza. I to jako ozbiljnih funkcionera. I bankara i tako dalje. I uopšte i azijska grupa je ko je ko. Od, što kaže, banaka, guvernera narodnih banaka, pa do Matsui, Mitsubishi, šta ti ja znam, mislim, Samsung, pa šta god ti padne na pamet. Pa samo proizvođač onih štapića za hranu, to su već milijarde. Jeste, da, ja kad sam bio primljen, tada mi je rečeno, ulazim u krug ljudi koji su vlasnici 4/5 svetskog duga. Ja mislim da je sad taj odnos jedno 7/8 svetskog duga, sigurno. I samo na kraju da završimo sa ovim tajnim informacijama u vezi sa ratom u Ukrajini. Znamo da kad je reč o Afganistanu, da je bio pre neku godinu organizovan u Beogradu tajni sastanak, pregovori Talibana i druge strane, da niko to nije znao do 2-3 godine kasnije, dok to vi, gospodin Dačić, niste objavili. E sad, da se nešto dešava na tom planu kad je reč o Beogradu. Bilo je nekih nagoveštaja da smo mi dobri pa neutralni, pa možda bi došli i Rusi, i Ukrajinci, i Amerikanci, svi kod nas.
Je li Turska sad možda bolje prepoznata ne, mislim, za takve akcije? Da. Ja mislim da bi Erdogan i tekako volao zbog ovaj, upravo zbog izbora tako nečeg. Ne mislim da je Srbija bi ima ovaj iskustva u tome, zna to da radi i da to ostane u tajnosti, upravo ne zato što da bi se jednostavno da bi se sprečile špekulacije, da bi svi ljudi bili komotni i tako dalje. U krajnjoj liniji bismo tada držali sve po tajnosti zato što nisu svi talibani komandanti bili tu. Na kraju je bilo preko polovine, ali na prvom sastanku je bilo jedna trećina. I bojili smo se bukvalno za njihove živote kad se vrate tamo da ih ne ubiju ko zece. Tako da, zato smo i tako postupali. Jeste, postoji, za sada postoji jedna ideja koja zahteva jako puno rada oko opšte mirovnog plana. Što kaže, ta zlatna mogućnost postoji da se napravi konačno onaj san od Atlantika do Urala. Ukratko da kažem, da se Lugansk i Donjeck, koji ostaju u sastavu Ukrajine, napravi specijalne veze sa Rusijom, ostatak Ukrajine specijalne veze sa Evropskom unijom i imate onaj čuveni protok i tako dalje, ali to zahteva jedno sad, ja sad možda je čak uvredljivo koliko sam ga simplificirao, jer te tri rečenice podrazumeva i jedno 30.000 stranica razvoja pravnih akata. Da. Ali to jeste izvodljivo. Nije neizvodljivo, ali treba da se steknu određeni politički politički, ekonomski, vojni i tako dalje, uslovi. Ali kako ono beše? Putovanje od 7 milja počinje prvim korakom. Tako. A ovo je za ovu emisiju bio naš poslednji korak. Najlepše hvala što ste večeras govorili za emisiju Odmotavanje. I poštovani gledalci, eto, to bi bilo sve od mene i čoveka iz svetske vlade u senci. Prijatno.